dragi gosti, poštovane koleginice, kolege, dragi saradnici, dragi prijatelji, posebna je radost pozdraviti vas u ovakvom broju na jednom danu koji se zove Dan strnih žita i uljane repice. Ove ozime biljne vrste mislim da u potpunosti opravdavaju naše očekivanja. Ove godine, kao što ste čuli od kolege Novice Mladenovi, imali smo ipak sreće. Neke su se uslovi složili tako da smo bili u strahu u početku da to neće biti prava godina za nas. Međutim, blaga zima, ova duga produženo proleće sa prvo toplim periodom, a sad hladnim, omogućuje da se lagano seme naliva, da imamo pored visokog prinosa i dobar kvalitet. Obradovat će se proizvođači, obradovat će se prerađivači. Taj poboljšani prinos je u stvari cilj koji mi u institutu stalno težimo. Poboljšan prinos po visini, po stabilnosti, po kvalitetu. Kontinuirano radimo ne samo mi oplemenjivači. Sa nama, nažalost, ne može mala ova bina da stanu svi oni ljudi koji rade na uljanoj repici, koji rade na stvaranju novih sorti, koji rade na semenarstvu, na doradi, na poboljšanju tehnologije proizvodnje, da se taj usev održi zdrav u svim fazama, znači od semena koje stavljamo u zemlju do semena koje se ta zemlja odnosimo. Tu su kolege iz laboratorije koje nam pomažu da mi što brže i što efikasnije ostvarimo svoj cilj, kolege iz marketinga i kolege iz komercijale koje nam pomažu da što lakše dođemo do vas, rukovodstvo koje je prepoznalo naravno ovaj prosperitet, odnosno perspektivu koju uljana repica ima. Da ima, mogli ste da se uverite i sami ovog maja, gde god ste pogledali, svuda se prekrasno žutelo. Onda je bilo zeleno, a sad prelazi u boju starog zlata. Za nekih desetak dana počeće žetva. Možda neće biti rekordno, ali bit će odlično po svom kvalitetu, onako kako nam obećava. Samo još da ne bude neke oluje i kiše i verujem da će vas to ohrabriti da u narednoj vegetacijnoj sezoni uzmete nešto od našeg sortimenta. Možemo se pohvaliti našim prvim registrovanim hibridom u Srbiji koji se zove NS RAS. On je u postupku semenske proizvodnje i bit će spreman za onu tamo narednu sezonu. Ali sada ono što imamo za ponudu vidjet ćete na demonstracijnom ogledu koji je posejan na vreme, onako kako treba, već za nedelju dana redovi su se prepoznali, mi smo njemu vodili računa zato da ga pokažemo. Kad krenete ka uljanim kulturama vidjet ćete naše table sa sortimentom 11 ozimih, jednom jarom i naravno hibridom rasom. Mogu da vam kažem sad još ovde, jeste da vam svima želim dobro zdravlje i srećan rad i da se nadam da ćemo se dogodine videti u još većem broju. Hvala vam.